Ja vozim Stelta 117A, nevidljivog, taj ponos NATO-a, i gađam bombama po Srbima. Ali jedne noći primećen sam ja, iznenada, uz pomoć radara ili nečeg drugoga, jebem li ga. Znam samo da me neko rosno zajebo, kao ne radim taj peveo. Mora kad puče nešto odozdo i razvali mi kvačilo nevidljivo Steltovo. Joj, šta me snađe, plakao sam ja, dopadao sam dole prema njivama prepunih seljaka sa vilama. Olešiće me četaratara kad me uvate negde uzred atara zbog onog svetskog žandara, onog Clintona. Al srećom evakuisan sam ja sa 32 helikoptera. Sad, što Srbi dole gledaju u mog bombardera nevidljivo, šta da radimo, srušenog, slomljenog i pokojnog. More samo da sam znao ja za to, da još im radi taj peveo. Niko živ me ne bi naterao da ratujem za neko tamo Kosovo, jer nisam siguran ni gde je to. Ne, ja stvarno, ljudi, nisam siguran i ne znam gde je to. Gledao sam neke mape, ali znam samo da je tamo daleko. I nek sad ide malo tamo onaj što je mene tamo poslao. Ja se dole ne bih više zadržavao, radije bi se vratio u svoj Colorado.